I kako se zoveš, koliko imaš godina? Zovem se Andrija Pešić, imam 13 godina. Andrija, malo pre si mi pomenuo da ti već znaš da sviraš gitaru, već i neko vreme sviraš, ili tako? Da, svirackam od neke 7. 8. godine, ali baš sam ozbiljnije počeo da sviram od neke 11. 12. Ali ispoga da sam naučio, znam stvari, ali sam ih pogrešno naučio, pa eto, ispravljam greške i učim. Inače, ovo je dobra prilika, da tako kažemo, božićna škola, da malo i kad je zimski raspust možeš da se baviš tim nekim stvarima koje voliš. Da, može da se čovjek bavi mnogim novim stvarima, ali da ga ne osuđuje, znači ispio bava. Evo, na primjer, ja sam krenuo na odbojku, sad bi neki pomislio da kao, što je sam rekao, pa volim odbojku, eto, ispoga da sam, što talentovan, pare mi tako kažu. Ali ja lično ne mislim tako, ima još da se uče, nema. Kaži mi, je li samo odbojka i škola gitare sada ove godine? To je dovoljno, je li tako? Da, dovoljno. Da nisi možda malo zapostavio kompjuter? Pa sve, u svoje vreme. Inače, šta više voliš, ovako te neke zdravije aktivnosti ili više voliš da provodiš vreme pred kompjuter? Pa više volim zdravije aktivnosti, ali zbog neke, ali često moram, pošto nema baš puno dece tamo u Tanaskoj Rajić moje godine, pa eto, često provodim vreme za kompjuter, zato i volim božićnu školu, mogu da upoznam nove prijatelje i da steknem dobre kontakte. Kakva je ova škola gitare, je li zabavna ovde? Da, škola gitare je poprilično zabavna, znači da je profesor Zele, da kažem, veoma dobar čovjek, zna da svira, profesionalan muzičar i vidi se da zna i jako je dobar što se tiče predavanja. Hvala ti, ja ti želim da budeš makar ko on. Hvala ti. Ja se zovem Helena i ja sam Saša. Helena i Saša, koliko imate godina? 8. Jeste ista škola, isti razred, isto sve? Da. I najbolje drugarice, pretpostavljam? Da. I volite da svirate gitaru? Da. I koliko dobro svirate gitaru, šta vi mislite? Pa još učite. Još učite, je li zanimljivo ovde na časovima? Da. Šta sve radite? Pa, prvo vežbamo, a onda svako po nekoliko puta da proba to da uradi. A kaži mi, šta je tebi najzanimljiviji ovde na časovima? Pa meni je kad svira. Jel, jedva čekate da odsvirate neku poznatu melodiju, nešto što već svi znamo, jel tako? Ali, koliko još vremena ima do toga? Pa, još malo. Super, mnogo vam hvala i ja vam želim da jako dobro naučite da svirate gitaru. Hvala.